Mi smo zemlja koja se nalazi na velikim rekama i naša je obaveza da dovršavamo mostove ne samo zbog građana Srbije, nego i naših evropskih prijatelja, jer ti mostovi u stvari povezuju delove Evrope, jugoistočnu sa srednjom Evropom. Tako da ćemo nastaviti na ovaj način i izgrađujući infrastrukturu koja je u stvari pretpostavka otvaranja novih radnih mesta, investicija, ali istovremeno i naš doprinos evropskom transportu i komunikaciji, osama evropskog transporta. Žeželjev most ima ogroman značaj za dalji razvoj privrede Vojvodine, on ima ogroman značaj za naše dalje povezivanje sa Evropom, pošto je on deo železničkog koridora 10. Vlada Vojvodine i lokalna samouprava, odnosno grad Novi Sad, finansiraju polovinu ovog projekta. Vlada Vojvodine negde oko 12 miliona evra učestvuje u izgradnji Žeželjevog mosta i ovaj živomost u suštini simboliše važnost naših evropskih integracija. Ovo je izgradnja ovog mosta predstavlja opipljivu korist, očiglednu korist od procesa evropskih integracija zbog toga što Evropska unija i finansira ovaj most i vodi brigu o njemu i pretvara ga u važan deo železničkog sistema Evrope i u tom smislu evropske integracije jesu nešto što je naša budućnost. Da bi nastavili sa evropskim integracijama, važno je da na izborima 20. maja gospodin Boris Tadić pobedi i to da pobedi tako da to bude jasna poruka Evropi da smo mi opredeljeni za dalje evropske integracije. Zadovoljstvo je danas biti na gradilištu Žeželjevog mosta i vidjeti da radovi konačno teku. Puno toga je urađeno, puno problema je rešeno. Dobit ćemo jedan pravi most, most koji je nekada bio ponos Novog Sada, koji će sad biti još veći, još monumentalniji. To je most koji će biti veći od mosta Slobode. Dakle, na nama je sada da pritiskamo izvođače radova, da što pre urade svoj posao, ugovoreni rokovi teku, novac je obezbeđen i u budžeti od strane Evropske unije. Ono što je najvažnije, pored gradnje mosta, rade se i pristupne saobraćajnice, zašto je takođe dobijen novac od Evropske unije, kao i nadzor nad gradnjom celokupnog mosta. Na nama je dakle sad da samo pratimo ceo graditeljski proces i da vodimo računa da most bude što pre gotov. On je izgledao slično sa ovome, samo što su bili betonski lukovi, razni lukova, veći luk je 220, manje luk je 180 metara. Imamo još dva dela. I zbog postojećeg stuba da ga ne... Jer Žeželjevska strana je medicinske izrešlaške nemačke